Zatekli smo ga na napornom treningu. Vežba dva puta nedeljno svakoga dana kako bi se dobro pripremio za ono što ga očekuje. Filip Radovanović predstavljaće našu zemlju na Evropskom prvenstvu u savate boksu, koje će ove godine biti održano 10. oktobra u Genovi. Pa da bi se plasirali na to takmičenje, potrebno je da budete konstantno prvi na rang listi, to je da se takmičite na prvenstvima Srbije, Beograda i ostalim prvenstvima u savate boksu. Ja idem sa reprezentacijom, sa još 8 reprezentativaca svaku u svojoj težinskoj kategoriji. Ja ću raditi kategoriju do 75 kila. Da bi postigao rezultat u svojoj kategoriji, mora da bude fizički spreman. U tome mu pomaže trener Nikola Vukovčić. Imamo još svega nekoliko dana da se pripremimo za evropsko prvenstvo. Radimo kružne treninge, radimo treninge izdržljivosti u snazi, radimo vežbe za povećanje eksplozivnosti, brzine, a pre svega izdržljivosti, jer to je ono što je trenutno najvažnije s obzirom da je tehnički Filip već na veoma visokom nivou, pa samim tim se plasirao na prvenstvo. Pa iskreno nisam nikad bio spremniji, sada stvarno se kidamo ovde, imamo dva treninga dnevno i Nikola je svedok toga da ovde, tako reći, umirem na terenu. Brže, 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 mora brže, još brže, pobrže, da. I ovakvi treninzi su neophodni jer je konkurencija ove godine u Genovi velika. Pa uglavnom su favoriti Francuzi. Prošle godine na svetskom prvenstvu mi se dogodio peh da izgubimo od Francuza, jer ipak je to njihov nacionalni sport i dosta su dobri u tome. Ovu godinu sam dosta spremniji, za nekih 50% spremniji, za to sam zahvalan Nikoli Bukovčiću i svim ljudima koji stoje iza mene i koji mi pomažu u treninzima, tako da sam gotovo siguran da ću neku od medalja doneti u Obrenovac. Savate boks je sličan kickboksu, samo isključuje udarce cevanicama i borba je na distanci. Ovo je sport koji je Filip zavoleo pre 10 godina. Pa kickboksom, boksom i savate boksom se bavim poslednjih 10 godina i stvarno nisam planirao u onog trenutka kada sam kročio u salu da napravim ovakve rezultate i da idem na sva ta takmičenja, ali eto, dogodilo se tako da sam stvarno oduševljen. A dugogodišnje iskustvo mu pomaže da 10 dana pre takmičenje zna šta je najvažnije. Pa najvažnije je skoncentrisati se. Ako bilo ko misli o nečemu drugom dok se bavi sportom, to onda uglavnom bude loše, završi se povredama ili porazom. Tako da mi je koncentracija najbitnija i poslednjih 5 dana priprema stvarno nisam svoj. Uglavnom se baš koncentrišem na zadatak ispred sebe i na to da uspem i da rešim. Filip u Genovu putuje 9. oktobra sa željom da se iz Italije vrati sa zlatnom medaljom.